يابا من هناك وكوك ده قاعد. I pozdrav, dobrodošli u nešto novo. Danas, nakon 3 dana nesmenje ničega, zato što nisam imao ni inspiraciju za ništa, sam bio na kod jednog mog brata u Kraljevu. I snimili smo jedan klip, znači, došao sam kod njega, pitao sam ga jednu stvar, da li ima komp. I rekao mi da ima, ali ima neki problem. I taj problem je grafička. Snimio sam cijel klip, dosta je smešan. Tu je bila i njegove sestre, tako da smo se smijali koludaci. I što da kažem, uživajte u klipu i tako. Neću sad da mogu. A joj, ja pomoću. Pocrvene majke. Ali počela plaća svega. Što je koji dušak svoj. Sad ćemo ovdje sremo ovako. Bez ovog. Čitak sve. Ne znam od poplave. A imaš kameru? Snimam svojim telefonom. Ja te snimaš me... Snimaš me kuri pac. Šta je snimaš kurči? Ja, šta je ovo? Ovo beše da... Jer smo se pozdravili s kompjuterom. Ma ne, nego pitan te zašto je TV. Bio je dobar kompjuter. Bi djuo ko neki korov. Što sedite tu skrštaj ruku? Šta treba da radim? Ja snimam to, moramo da se snimi. Malo ću matiću ploču ugaziti. Ćao. Kako se... Stavio. Što si zove usisivač? Ovo se već zove usisivač, a ne malo kod mene kući, brate. On ne može da poguži čeni moj put. To je za diskove. Kamer malo da doruči tvoj malo. Ja mi to doručim. Ja, ok. Čekaj, dobro. Nije u kao oreo. Ajde, pre nema zapušavanja. Nešto sam slomila. Ti mi još sam. Jebeš da ja ću kažem da je toalet. Evo reklamira Oreo. Evo za sponzorstvo. Ej, boliš. Nek crko se. Te treba ovo. Floppy disk. Prevedi. Uglavnom, ako imaš one stare diskete, ono kako se stavio vode... To je disketa. Ono malo debelo celo. A, kaseta misliš? Kaseta, da. Disketa, kaseta. Kaseta, jedno isto i isti kurva. Evo, reklamiramo, vidi ko je sponsor, vidi ko je proizvodjač tog peškira, reklamiraj to. To je Andrija, bivši kameraman. Čemu sad ti priča, brate? A u bot je taj hladnjak. Pa nije to zamrzivač. A, pa kakav bre, hladnjak, ovo je ventilator. Pa hladnjak je to ispod njega. Ti si bolest. Ja
i sad si me tu čekavao. A, znaš što sam ovo zgazila? A, sećaš mi nogu, brate. Ja stala si nogu. Da vidim, da snimim na šta sam stala. Ovo je Dunja. Ovo je Andrija. Dobro, ajde. Ovo sam ja. Ovo je, tamo je Aleksina. Ovo je Andrina majsa. Dobro. Gledaj, telefon! Možete da radi sad kompjuter. Može, ček samo da nađeš od cigare. Nisam priključio. Nisam priključio za mani. Ja kako se smiješu ko magavac. Cigerom to radim. Pa palim ga sa šarcigerom. Pa gdje je šarciger? Pa dađi mi šarciger kad. Pa odim se ja. Šarafa ciger. A šta je to šarafa ciger? Ok. Kako izgleda to? Kako izgleda? Kako izgleda šarf cigar? Kako izgleda? Vidi kad se pali! Ti brate! Kao neki čepovi! Ček samo, stvarno da uključim... Pa kako ti to prljavo? Pa viš da se vrti. A to... Vrti! Ne, ne, pa, palju nije valjda. I za pozdrav, jesam kompjuter. Jesi radio ti nekad ovo? Jesam. To ali. Želim da nešto nije u redu s ovim kompjuterom. Ja, ovo sve je... To je na sobe radio, ja. Ma ne znam, prvo nije radio ovo. Zanimljiva ta statura, gledaj kako... Ne vrti se. Pa viš da se vrti majmune jedan, gledaj. Ma ne to! Ne vrti se na grafičkoj, izgleda da grafička ne radi. A gdje je grafička? Pa koliko to košta? Ne pojma, ovdje ima se iljad. Zavisi koje ćeš da kupiš. A čemu služi to? Ovo radi i ovo radi. Ali grafička nešto zakazala. A šta treba se dešava? Grafička im se ne vrti ovo. Vidiš, preporučujem da nabavite novu grafičku, pošto ova je neispravna. Ja preporučujem da ne znam šta je to. Vreni na 200 stepeni i 9 minuta da se peče. Šti bolestan? Tako se popravi grafičke karte. Vidio sam koji je jednog YouTubera to radi sve. A gdje ja da nađem 200 stepeni? Pa u Rerni! Urijeni, si ti normalno da eksplodiram? Dakle, nije atomska bomba, nego samo elektronika. Vidimo, ovako bez ventilatora da će da... Može da radi bez ventilatora? Ajde, pa stavi, hoću da radim, mogu da igram igrice samo. Može da igraš igrice ako grafička proradi. I možda i ova treba se utaknu nešto. Ču, to je... Ovaj, za... A, vidi boja s bojom. Struja, opet se struja. Nije struja, nego sam se na ovaj ventilator. Ja mislim struja. Ja nemoj. Znači, ustanovili smo da je grafičko u pitanju... jevi ga. Vratili smo... matično mesto i... Sad ove kablove napajanje treba da povučem skroz ovdje pozadu da bi sve ovo da nešto ličilo nakon onog haosa. Stay out.
u slučaju da popravimo ovo. Prate, divno izgleda. Samo da... Vidiš, vidiš, ovo se čuje kada nema grafičke. Znači, bip, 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 bip i neće. Okej, okay, sad ću ovaj ventilator, vratit ću jedno mjesto. Inače... Okej. Okay. Isto ovako, brate, grafičko je popravio Mezić YouTuber. Ali, brate, ovo, obožavam ovo kućište, znači, gle ovo. Si ovde, e-box. Ja imam sada. Gle sad ovaj. Wow. Znači, kad ne radi... Ugasi, brate.